ali sam tu i za vrijeme u Bugari sam završio prvi, ovaj, prvi i drugi Srbija, treći i četvrti Bugari. Aha. Sam završio po Bugarski, što je što su učili, jer tu su četiri godine Bugari vladali dole do Gabravnicu, pa i Jalovički dvor, pa Niš tamo, sve to im je dal Hitler, što, ne, što im dal put da mi pregaci. I oni tako su ne odmah učili od neka prinovljeni kraj Bulgarije i u Bugarski da se zbori, da se priča. Aha. I kako su vas učili? Molim. Kako su vas učili? Bugarski jezik. Aha. Sve bugarski nemate. A srpski ne, jer oni su, ali da je njihovo to bude. I da je to. A vas kako interesuje, to je. Pa, interesuje nas kako se nekad živelo, kako se radelo. To je ranije, za vrijeme bivše Jugoslavije. To je bilo narod, mi smo bili ovdje 105 đaka u ovu školu. Uh-huh. I jedna učiteljica Savka je učila, a njoj muž Momir, on je učila Aldinu reku, Janju i Mezdreju. Uh-huh. I ravno buće. Znači četiri sela Slazila, u Janju to su učili, a on ovdje kao Savka nas je učila ovdje. Mi smo bili 105 đaka, Čoštica i Brilovci. I jedan deo Vrtovci je bilo. Znači. I subotom i četvrtkom od Pladne ni uči taj Moša, učitelj, znaš. I odavde ga, od četvrti razred, izlazi, ide prijemni taj u Pirot i ide za, mislim, za, da ide, ili za doktora, ili za inženjera, ili za kve, od četvrti razred. A danas se uči 18 godine i pa, da ti gledam da izminite pane se, a tada, ali disciplina. Učitelj, kad dojde redar koji je, on ide dole da osjeće prutje. I znaje da prvo od njega ima jedan da se slomi prut. I ništa, ali mora da znaje znanje. U sred noć da me pita pesmicu, ja sam moral da znam. A nam je, mi smo stanovali, onda nije kuća bila, znači. Tad, posle Bugarini preseliše, da ne ranimo tu šumkare. Da smo u Salotu, ono, u Saloni je bilo kao povata u ovoj kući. I ja je odavde idem u Kozinjava torba knjiđe, za dva pesme, to tad su se pesme bile one od junaci, od Kraljevića Marka, od Knez Lazara, sve te, po četiri lista, to ste učili i vidjeli ste, možda, i znate. I ti mora znaš sutra na pamet da ju naučiš na pamet. Spavam i negdje razgovaram pesmice tu, ponavljanje, toliko se ulila u glavu. I čuvam ovce, 50 ovce i pesmicu učim. A sada sve deca su tom i preteretilo se od rabota. Znači, i šta nije bilo, eto, sve 84. godine od marta mjeseca, 18. marta, 84. godine. Ali kad ima čovjek dni, njega, a kad mu dođe danas, ni doktori ne spašavaju to. Da, tako je, mnogo tad se učilo čvrsto. Sad, ja imam preunuci kuće, mislim sad predškolsko, pa idu u školu, pa i sad ga popitam nešto i granem da mu pričam, oni svi stanu i gledu. Da te hvatio. Sad i drugo čarje smo bili, mi smo petina, znači imam četiri sestri i ja sam je peti, nešto. Dve su starije, dve su mlađe od mene. Ali to je bilo ne malo razlika, disciplina, roditelj večerom naredi ko šta sutra da radi i ne čekamo. Od toga se svaki svoj posao.
što sam posle sam bio tišao u vojsku, znaš. Tri godine sam regrutiran, bio vojnik. Pozoficirska škola, znaš, tri godine. Tad je bilo avijatika i mornarica četiri godine služili vojsku, a mislim, samo pešadi je služila dve godine. I tada smo imali obnova zemlja, je bilo, imalo da smo ranili vojsku i to su pet divizije bile naše, a danas nemamo da ranimo vojsku šaku ljudi, a ta je zemlja. I ja se to, ja sam bio i na Trs kad je bilo naše. Ja sam za dve godine pet dana odsustvo koristio. Došao sam do odsustvo, došao telegram, hitno, nema tu. Te je vojna bila zaklata, tu nema, to se zna da je disciplina. Ne otideš li, odmah zapor. Ovak, manjujem sve, idem i gine se, gine. Bio sam 24 dana na prvi borbeni red položaj u Italiji, na Trs. Znači. I evo kad se ostalo, sve te propre brodeno i šta da radim. A ljudi sada, evo, decu učiš, izvinite, možda ste i vi neki učitelji ili nešto da vi ne... Ne, ali pričam da ne bi uredio, znaš. Sad mu uči, dala mu i ako pipne učitelj dete, što nisi napisali, to je majka odmah ti da što si mi bila sin dete. Znači se, to je, ali adako ne zna. Disciplina je sve i u državu, i u vojsku, i u sudem. I u kuću disciplina postoji od roditelja, treba. Pa sad ne, sve toliko dete komanduje na stari ljudi. Ovako da ja ih kažem, jer vi možda ste bili, ali možda da ne, to niste propatili. Vi ste možda mnogo mlađiji od mene, ovo je većem dete, ti nema. Pa ne, mlado, prema naše godine, meni to je mlado, a vi ste po malo u godine. Da. Jeste imali ovce ranije, puno ovce, ovde u Berilovac, bilo ovce? Pa dve kuće su imale po 100 bravi, i ovce i koze, znaš to je. Jer sa stočarstvo je se živelo tada. Teraš mi, na primjer, ja sam imao 50 ovce, 30 koze, to je 80 bravi. Namešamo dvojica po 120 bravi, 130. Sad nema tri ovce. Jaganci, teteru u Pirot, nisu im kao što je bilo posle, za vreme Titino, otkup u Zadrugu, nego u Pirot na pijac. Tera se koliko prodade, koliko ne, vrati ga, pa ga u drugu subotu tera, pa za Pirot. Peški, ovdje preko Dobrogled, Čaštica, pa Dobrogled, Temska i u Pirot, to je kraći put, znaš, za pešaci. A dole, kad se ide u Kalna pa iz Vor, to je duži put, a mi smo tu išli pečice, znaš, preko toga. I čuvano stoka, dosta, i to je sve ručno košeno, ručno sve, šuma se kreša. Znači, jeseni za koze, sve se ne krešao to prodene se, tam posle kozar celi dan uz sneg. Rani, i kad je na rani, on naklalo on te dvije ruće, ne smije da stavi tada, ne je malo kako se go buća. Nego, ovi, mislim, svinjski opanci, možda znate, svinju, pa koža se odere, pa ti je napravio opanci. Ako se turiši to oganju, ona se razmrzne, ono ostaneš bos, smrkne se. A ovak se zamrzne za noge i večerom samo stinem kući, tam i turim u zagništi, samo ritne ono odpadne tam. To. Počine se, mrzlo, a cel dan radiš, odiš. I opet se živelo. Pes bilo, a narod je imalo dosta. Tu je, kad je imalo 105 džaka, to će da znate da je bilo rano. Svaki imal po 10, 15, 10, 8, 7, 5.
A oni je kažu, čuvamo na isto oru zboga. Tako ne imalo medicina da je visoko, da je tako sad što ima medicina. Znaš, i operi su i glavu i sve. Tad koja čuva djecu i dve umru, ništa, kao danas je bilo tri. I sa hrane i gotovo. A posle drugo, tako je bilo. Jer ne imalo, a sad je došla medicina u vrhuncu i pa se mre. Ja gledam ljudi i su se mladi izmreše. Taman izredne za jedno, ovaj ozgor da de drugu bolest i dok ispituje nore se sve pamre. Nema. Mi kažemo, nema Bog. Ima neka sila koja komanduje s nama. Sve to je koji umrete, sigurite, kažu ljudi. Da to je. A jeste slavili Đurđevdan ovde za ovce? Jesmo. Jeste. Jel možete da nam kažete kako je to ranije bilo? Pa bilo je, imalo je stoka, znaš što za Đurđevdan, pa se premlazi. Premlazili smo stoku i koja prvnja ovca stavio se venac na šiju, premlazemo sir, taj koji se tad po siri. On se prvi ture u čevrte da stoji, znaš, neke koje. A ispod je vedro, kad mrazemo, turi se peraška od uskrs. A ta peraška crvena, nasa je crvena, čini se pred sunce. Znaš, još sunce rano i to se ne kvari. Možda se gdje dve godine, isto je. A šta je bilo tu ja ne znam. A ovo je posle kada premlazemo sve ono i uznemo i kravajče, leba, sve to je vmešeno. Turimo mi gdje je brabinjalo ono, u brabinjalo se zakopata se tu izve. I tako je, na jaganci se tak označe stavljale na uši, koji je rezal, koji je pušil, koji se, tekad ga istroje, on ga po belegu traži. Naš veleno, svaki različito ima belegu. I mi tu i premrezeš i ta, mislim, kad se kao na uske se rani učini peraška sedi, to sedimo už po godinu dana. A šta je sila, kakva je to, ja ne mogu da bi objasnim i da bi kažem. Da, tako je Đurđevdan, a posle slave jagnja se Đurđil za kolje, to je svaka kuća klala Đurđila. Nešte jagnje, zveju se gosti, posle idu na slavu koji vrtovci je slijedi Đurđevdan, mi presvetu, nešto je tako, svaki ima svoj, za većinu, nešto. I tako je to, bilo na Đurđevdan. I dole igranka, sve, slavilo se, i to je narod mnogo, tu je malo i pijani svakako. Pa šta je, on danas sve dan radi, pa kada je on, to mu je razumno da sedne, pije, ali tad su pare vredele. Otide se s dinar i 5 dinara paru, kada ti ideš, ti kupiš sve, a sad sa 5000 nema ko da kupimo. Ovako, da vam kažem. Vredne su bile pare. Ja, istorija ne zna da bugarski lev je vredeo više nego naša para. A sad 3 evre i 4 evre ovaj leva evro, a naša 120 dinara evro. Ovi u više financijski probaše, bombarduvaše, ne mogoše ni ništa. Sansije, 10 godine, ne mogoše ni ništa. Es financijski u više. Znači, to svi vidimo i svi osjećamo. Zato. Jer čim nemaš paru, 120 dinara je valjda evro. Da. Tu je se kreće valjda. A taj Đurđil, to jagnje, ko je to bude? Ko izabere to jagnje? Pa gledaj, to jagnje izabere koje je najbolje. Jer tad je malo stoka mnogo. Najbolje jagnje se vata i za kolja se to je. Ali više se imenuje pre neki dan. Đurđil i tako, jer te od roditelji tako sam čuo, tako mi pričam, znaš. Ima šta je, kakva je sila bila, to ne znam.
I tu je, tada su, i to da vam kažem, moj deda, on je ispitoval praznici, nešto, ovo što se, crni tornik, možda ste čuli, ima. Zadela drvo, prvnje, pa druge, ono su tri crni tornika. I zadela drvo, jedno, pa zadela drugo, naš drvo, da, samo na praznici. I u sene, koje je najopasan praznik, ono u selo drvo. I po toj se znaje kako je najoštiri praznik, crni tornik. Znaš što se tako zvali, u godinu danas su tri crni tornici, znaš što je. I treće, ono je pred Đurđevdan crni tornik, on u selo drvo i tak se ništa ne radi, ti je dan po toj se najistrožio. Znači, kad drvote u selo, to su ljudi, to da vam kažem da, možda ne ste ni čuli to, ali... No. Da tako ti je, da ti kažem, ja sam od to stari ljudi, kako mi prenosili, tako i ja vam to prenosim. Moj bašta je Solunac. On je 6 godina bio tamo na Solun i njega je ranjen oko dek udarilo. I tada bile američke bolnice, ruske, i ruski njemu na mjeste oko. Znaš, kad je to i kako su ga, ne znam, ono je vrlo malo ovako, ali vidi. I, na primjer, ovako nisi ga rekao, kali više čoršio, znaš, gde je to je oko mu malo ranjen, on je počinu kapetan bio, otac mi. A ja, kako ću ga ispitam se, da li vidiš li tate, kove kosu, vidi sve, to je, znaš, čita novine, tiži, pa kaže, vidim. A ja uzne, pa mu stavim na voje oko ovako ruku, pa mu zadem bukvar da čita. I on čita. Tada su Ruskinje to učinili. A kako je, a kad je bolan, možda sipiš posulju u oko to. Nigde, izgubi se, nema ga. A posle, čim se on malo osveži, izlazne će malo, ali ono je manje od ovoj, znaš šta. Ali kako to je povezano, men to je... I danas se čudim i kažem, Rusi su tad znali, a kamo li sad? Ja verujem sad prema toj znanje i prema toj, mislim, kako su, to je jedna sila, jedna Božja sila. Znaš šta, to je. Te tako, ja bi ispričao poviše mi zadržao to. A je li ima neki dan da se držao od ovce? Koje? Od ovce neki dan da se držao. Da li se praznuje? Da, da se, da za ovce da budu dobre. Pa jeste, ima. Imate, evo, taj se, ovca se i taj crni tornik, tije, on se tije dan i ne muze. Od podudar, znaš, možda ste čuli, to je, znaš, od podudar. I tije dan crni tornik nije se ni muzela ranije, znaš. Znači, to je najopasan, što je u selo drvotu i to je najopasan. Nas je i tije, da se ne... To je tako. A mrata? Koje? Mrata? Mratinci? Mrata li, ja nemam brata, ja od sestri. Ne, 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 mrata, od vuci. Da vuci ne idu u ovce. A, to se ima 7 dana. Ovi, 7 dana se... To ih se praznuje... Kako se kažeš, kaže, eto, išao, glavu mi odije, tija dan, pa se posljednji dan rasturnica, to se kaže rasturnica, znaš šta je, tija dan se najviše, ništa se ne radi, jer tad se, kaže, raspoređuje kurjac i kude da se davi, kude da je, to je rasturnica. A kurjaci davili ovce ranije? Kako da ne, malo tada i davili i ostanjovalo. Kad upadnu, povrlja po desetina bravi, 20. Ali malo ovce, mnogo. I on, kad ulezne, on samo kolje, a ne jede, pa posle i tika. Prvo, sve što možete za kolje. Jel, ja na dedu, deda mi je pričal, pa kad je...
Kurjaka ulovili pa ga sudili na sud. Pa ga pitali, što ne daviš jednu pa da pojedeš pa drugi put? Pa kaže, kada me ulove, oni ne bije jedan, nego biju svi. To je da viš kažem da se ne smijemo. Znači, on ti dave koliko može da stigne. A kad ga ulove, biju koji koliko može. Dobro. Hvala vam mnogo. Nema na čemu. Mi smo... Srbije bi bile. Istočne Srbije. I gore, a komandor Karavule kaže Ćiriću, mi ne Bulgari borimo. Ideš i ti znaš bulgarski. Ja ti vam pa, dobar den, dobar den. A ja sam ponetio Rekijičke, pa kada može li se počerpimo, to je da se popijemo. Kaže, ne, ne smemo. A pa tu je aktivali smo tu kako da vazimo obaždamo da vide gdje se minive Bugari od prelaze, a bio še prešli Bugari jedni prihvatili ovdje. Pa diru oni od njene strane izvorali, nešto je da se otisak vidi. I tu je pričao, a jedan kaže, as, bre, sam bio, kaže, u Knjaževac igrao sam futbol u Bugarinu, nešto je. Ali kaže što ima džerina crno vino, u svetat ga nema. U svetat džerin, tako im davali bili da pili crno vino. Tuka, pije kaže se mnogo hubove. Pa kažem ja, bre, krobo jebe mater, titan je zato. E bre, što ti vam prikazba. Ako go ne tražite sa svečata na sred put, ne bio ja Ivan. Pre 30 godina mi to rekao. Mi je kaže u svetat, ujutro puštimo radio da čujemo ti to, šta zbori, šta razgovara, ti to. Najvažno je, taj čovjek jedini, kaže, u svetu, hoće da se jedini, da nema više to. Vi ga ima tražiti, ima ga tršiti, to je, da ga tražimo, ga tršiti. Ima ga tršiti, kaže, sa svečata. Bilo opazan, bije Ivan, znaš, pa, on, ali pri nije bilo gledaj zakon, džak, profesor, inženjer, doktor, 15 dana mora da radi u poljoprivredi. Kaže, i doktori mora svičko to da radi tu, kaže, da bi znalo od čega se ljab jede. Nešto. Pa ima se, jedan je bilo neka iz Berilovci, ali tamo otišao otac u Čuprenju, rekao, Bugarsku i tam. I on me tipa, kaže, ave, odakle ste? Ja kažem, pa Balta Brilovac, aha, ima li neki iz tunela, to na naš kraj se zove tunel, znaš. Tako, na nazivu ima minici tunele, gornji kraj, dolji kraj, znaš šta je. A ja ne smijem da kažem sve šta je, imam ga jedan Bugarsku, i tu ima iz tunela. A on bil do odil, tu je, znaš, i Božidar, jedan Božidar, Rančić je mu brat bilo i on dolazil, i žena, i on je Bulkat, i on je. I kaže, iz tunela tuka, kaže, ja imam tamo rodbina, Rančov Božidar, našo, nemoj četa, nema će, našto, krna, našto, ja sam Ćirić, a Kirov sam se prezival, našto. Prinesu tri slova manja od naša, samo što imao nije šta, i imao ergolema, našto, to je. Ja ću tapa, znači, kad ga nije, ja bi bilo, ja, pa kaže, a sam, rekao, iz tunela, tuka. Aha, kad ga to pavete, kašto to, rekao, na Božijera prema, a oni samo put razdvaja. A, ti si Arsenov. Pa kaže, ja te nisam, kad sam dolazio, ne sam te obaždal, znači, ne me upoznal. Arsenov, pa rekao, jeste Arsenov. A šta radi Arsenov? Rekao, pa i šta, još te on beše u godinu, on je 96 godine živio. Otac, nešto, mada je bil na solom, sve. Ali ima dni. Dobro, budete mi pozdravljeni. Hvala vam mnogo.